Da. Raspiri to malo. Dobro, ima dim. Bog da im dušu prst. Četvrtak treći. Oče naš koji si na nebesima, sveti ime Tvoje, carstvo Tvoje, bude volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš naslednji daj nam danas, oprosti nam Tvoje naše, kao što mi opraćamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, nego Amin. blagosloveno da bude ovo naše okupljanje. Bože, daj. Naše želje ostane. Slažem da se Bog Da će Bog. svetim tamljanom isteramo odavde i sad makar je dokažemo tu stolicu. Udri dva. Ajde. Da okadimo stolicu. Ili stolice. Nečastivi. Dakle, hina snimanje ili... Može. Mesna zajednica Miločaj.